Kada su se gradile zgrade na Limanu 4, mi smo krali stiropor za izolaciju i pa kada su iskopali temelje, padala je kiša dugo i nastao je ogromno jedno jezero i mi smo onda veslali sa tim stiroporima po tom jezeru. Džafer je bio tačka okupljanja. Druga, takozvani Glišin trg, to je kod Smokve, Kocka. To je kocka od vodovoda koja se nalazi na okretnici 11-ke. To govorim za 1 i 2. A bilo ih je na Limanu 4 još ministarstvo propasti izvesno, pa na Limanu 3 i tako. Pa ne znam koje su to tipične novosadske osobine, vjerojatno imam sve. Radničke sportske igre, ja sam još kad sam radio na televiziji kao sportski novinar, pratio u stvari radničke sportske igre. To je bilo, ja sam radio još u Nisu dok pre Rusa. I radničke sportske igre su jedan izuzetan događaj, pre svega zbog podele trenerke. Pa ne treba se šaliti sa zdravim razumom, a sve ostalo je podložno, možda čak i šali. Pipin mašinac poradi za sve. Sve! Crno vino Royal. Užas. Šećera. Pa samo kad naiđeš na pijane. Nekad sam dobacivao. Čak sam kupovao žurnal koji sudija sudi. Niže lige, jer oni iziđu ranije ko sudi, recimo Nedić. I onda... Pa to je Lima. Ima nekoliko, ali ne bih rekao. Ja volim da nasmejem. Retko kad sam baš u downu. Može dva. Morčija, supa. Supa, morčija i nasuvo s makom. Podvojena sam ličnost. Nadrealisti. Loš, jako, izuzetno loš, katastrofalan. Najjača stvar koja je ikad izmišljena. Jer zašto da bude mastan? Ja se trudim da budem dobar roditelj, a da li sam? To je vrlo, vrlo upitno. Vrlo upitno. Mislim da tu škole nema šanse da prođu. Kakvi to? Moraš biti psihijatar. Da bi ti njih zajebao. Mislim na decu. Jer oni tebe lako zajebao. Jer on tvoju igru igra.